Jesus, Sługę Twoje przyniosę owo Tebie, Ogarca naszego Jovana, a pieczę to pokończę Ci nagradę za słowo i wspomnę onych, koji przyniosły sredstwa za nasze modlitwy, onima koji ovo ukrasiše i wspomnę vrše i daj im da se naslađuju večnih dobara Tvojih, teša Господу се помолимо. Господе Исусе Христе Боже наш, благослови овај славски колач и вина Духом Твојим светим, јер си свет svakda, sada i uvek, ove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospode Isuse Hriste Bože naš. Gospodu se pomolimo. O slavu i čast svetoga oca našega Jovana, zlato usta prinosimo ovu žrtvu Hriste Bože naš, jer moj se naprimi od nagde nebeskih duhovi tvoj. Svetljenik. Svojim podelio prvome 5 talanata, drugome 3, a trećeme 1. I kada je došlo vreme da oni donesu gospodaru ono što su dobili da vrate, i kada je došao prvi sluga, on je oni 5 umnožio i gospodaru donao 10. U sebi i nije ništa donao gospodaru.
Šta znači smis ove reči? Da su svima nama dati darovi. Ali ako te darove ne umnožavamo i ne znamo da ih umnožimo, onda se nalazimo u poziciji onoga posljednjega sluge. Zoran Milojević, sekretar škole. Sam narod posluša da sve planove popalimo, a sve su